Najprije nešto da kažem o ispovesti. Šta je ispovest u suštini? Kada se vratimo na početak života svakog nas, treba čovjek da, odnosno šta je namijenjeno? Namijenjeno je, ili smisao našeg života je da mi kroz ovaj život prođemo zreli i čiste duše i sa tom čistom dušom da na kraju našeg života, kada faktički se duša odvoji od tela, da s čistom dušom stanemo pred Boga. Znači, to je suština našeg života. Sada, šta je ispovest? Hristos je ostavio ispovest učenicima svojim, dao im je, da kažem, tu punomoć da razrešuju vernicima, odnosno narod, te grehe, da faktički kroz njih dolazi do opraštanja grehova. No, opraštanje ne može da bude bez pokajanja. I šta je suština, znači, ispovesti? Kada smo mi iskreni prema sebi, onda mi sagledavamo gdje su naše slabosti. I ispovest nam pomaže da mi permanentno budemo u toj svesti, da budemo, da kažem, na toj liniji, da čistimo svoju dušu od tih naslaga koje nas opterećuju. Znači, zašto naša duša treba da bude čista? I zašto nam ispovest treba? Pa, naša duša je božanstvena i ona uvek stremi, ona ima uvek želju da se vrati Bogu. Znači, naša veza sa Bogom, možemo danas kao, na primjer, danas bi se rekli naša konekcija sa Bogom, ne može da funkcioniše, dođe do prekida te konekcije kada mi u duši imamo neki greh. Znači, nešto je opterećena naša duša sa nečim i prosto ne može da se uspostavi veza sa Bogom. Znači, mi moramo da pročistimo taj kanal time što ćemo da uklonimo to što se nataložilo u tom kanalu, a to je greh koji nas odvaja od Boga. Znači, neke greške. Naš narod i kaže greh, greška. Znači, kada nešto pogrešim prema sebi, a time pogrešim i prema Bogu. Jer Bog mi je dao život, Bog mi je dao telo, Bog mi je dao dušu. Sve to blagodat, dar, na poklon sam to dobio. Znači, ja moram to da čuvam. Kada ja svesno ili nesvesno pogrešim protiv toga, znači zgrešim protiv svojeg tela, na primjer, ljudi kaže, ja zgrešio protiv svoga tela, ne znam, pušio puno ili ne znam, tako neke stvari. Znači, mi imamo greh protiv tela, a greh i protiv duše. I da bi se, mi protiv greha, protiv tela možemo da idemo, na primjer, kod lekara ili da se, ne znam, se bavimo nekim sportom pa da ozdravimo, a za duša se čisti kroz ispovest, kroz pokajanje. Zato sveti Jovan Krstitelj, još najavljujući Hrista, poziva narod tada jevrejski na pokajanje, kao pokajte se. I mi smo danas pozvani da se pokajemo. Zato da bi čistili svoju dušu. Jer mi ne možemo da stanemo pred Boga ukaljani. I kao takvi, kada mi očistimo svoju dušu u ispovesti, gdje mi treba da budemo iskreni i Bog svakom slučaju zna, on vidi u našu dušu, ali iskrenost je da mi pred njim i pred sveštenikom iskažemo to što nas opterećuje. Svakako da ispovest nema smisla da idemo svake nedelje na ispovest, a da onda se okrenemo i nastavimo dalje. Znači, koji je smisao ispovesti da svake nedelje ispovedam istu stvar? Znači, ispovest ima smisla i namenjena je tako da nakon ispovesti ja sebi i Bogu obećam da to što sam ispovedio, zašto sam se pokajao, da više neću uraditi. Svakako smo mi ljudi slabi, pa svako možda opet padne u tu prelest i da opet padne u greh. Ali je suština ispovesti da se ja pokušam da se izborim sa tom slabošću koju imam i da više ne dozvolim toj slabosti da nadjača sa mnom. Znači, ispovest treba da bude i takva da kada sam zaista sazreo u tom saznanju moje slabosti, da sam spreman da je prevaziđem, da onda odem kod sveštenika da kažem, sad sam sazrelo u meni to saznanje da ovo što sam radio nije dobro na moju dušu i time i Bogu grešim zato što mi je on dao tu dušu. I onda pred sveštenikom i pred Bogom obećam da to neću više da činim.
Znači, to je smisao ispovesti. A ne da svake nedelje idem da pričam svešteniku da sam se posvađao sa komšinom ili komšinica ili tračeve neke da prepričavamo ili ne znam šta. To nije ispovest. Ispovest je, znači, suštinski moj dijalog sa Bogom gde se radi o važnim stvarima moje egzistencije i moje duše, koje ja moram polako da čistim. Znači, to je suština ispovesti. Znači, dubinski moj odnos prema samom sebi. Dubinski ispitivanje šta je u meni, šta smeta mojoj duši. Duša, kada je u grehu, to je isto kao cvet oko koga je narasto korov. I sunce ne može da dopre do tog cveta. A sunce je za nas, je Gospod Bog. To je svetlo sveta. I kada naša duša je opkoljena od grehu, ona ne može da dobije to sunce. Zato mi moramo da otklonimo taj korov. Ali ga moramo trajno gledati, otkloniti. Ne samo malo, pa on opet brzo naraste, nego trajno. A trajno znači reći sebi i Bogu, neću više to raditi. Spreman sam na to, odnosno ja ću se svom silom boriti da više to nikad ne učinim, taj greh. Svakako smo mi slabi, ali treba na tome, u tom pravcu da delujemo. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima, i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.